Već treću godinu Fondacija Ana i Vlade Divac realizuje projekte kako bi obezbedila bolje uslove života migranata, ali i pružila pomoć lokalnom stanovništvu. Za projekat Možemo i mi u Šidskoj opštini konkurisalo je oko 30 udruženja i neformalnih grupa, od kojih je 7 projekata podržano. Danas je bio organizovan obilazak projekata koji su pri kraju realizacije. Ovaj projekat se sprovodi u okviru programa pružanja podrške migrantima u Srbiji. Fondacija se uključila u pružanje pomoći migrantima 2015. godine, kada smo kao i svi pružili prvo humanitarnu pomoć, a onda smo razvijali program i projekte kako se situacija na terenu menjala. Od tada do danas implementirali smo projekte u ukupnoj vrednosti od preko 6,5 miliona dolara. Trenutno sprovodimo, pored ovoga, još dva velika projekta. Poseta medijskih kuća organizovana je u okviru projekta Podrška stanovništvu u zajednicama pogođenim izbegličkom krizom u Srbiji. Fondacija Divac je ovde od početka migrantske krize i ovo je treći projekat koji podržava. Projekat je 70.000 evra u tri opštine. Opština Šid, Preševo i Subotica. Mi smo u Šidu sve ukupno 18 projekata. U Šidu je dobijeno 7 projekata, 2,4 miliona dinara i realizujemo ih i dalje. Svi su pri kraju i ovo je jedan od projekata koji radimo u Gibarcu, park i dečije igralište. Nakon više od 20 godina, putem projekta neformalne grupe nastavnici gimnazije, okrečeni su hodnici gimnazije Sava Šumanović u Šidu. Dve trećine troškova u iznosu 199.344 dinara obezbeđeno je kroz projekat, dok su trećinu finansirali roditelji učenika koji su zajedničkim snagama učestvovali u radovima krečenja. Radovi su pri samom kraju. Svaka pomoć bilo koja puno znači, a pogotovo čime neki veći novac u pitanju, tako da nam puno znači, nije krečeno hodnici, dugo tako su osveženi i dve trećine sredstava koje smo dobili od fondacije nam znači puno, jer smo mi jednu trećinu skupili od donacija roditelja. Sportsko udruženje Sport za sve kroz projekat izgradnje trim staze u Slovačkom parku promoviše sport među mladima i zdrav način života. U martu mesecu je potpisan ugovor između Fondacije Divac i našeg udruženja koje se zove Sport za sve Šid, koje ima zadatak da pokrene ljude da se bave sportom i tako dalje. Između ostalog ušli smo u projekat koji smo dobili i nazvali ga trim staza ovde u Slovačkom parku, koja ima u skladu sa mogućnostima, to smo i radili. Staza će biti dugačka negdje oko 250 metara, ali veći deo i veći akcent se bacio na sprave koje će biti postavljene. Sad je postavljen deo, drugi deo će biti postavljen do 10. augusta, kao što je predviđeno po planu, tako da za sada smo u, ne kažem, u dobrom vremenskom roku ćemo to i uraditi. Nakon toga prisutni su obišli i dečije igralište koje obuhvata sprave za decu invalide i prostor za odmor. Inicijator ovog projekta je Udruženje žena Majčine Zagrljaj iz Gibarca. Poseta novinara završena je obilaskom prihvatnog centra za migrante u Principovcu, gde je trenutno smešteno 180 osoba. Svi projekti koji su realizovani u Šidskoj opštini bit će predstavljeni na Festivalu solidarnosti koji će biti organizovan u Slovačkom parku 14. augusta.